Ja sam... E, dobro, ovako, raspevani Neša. Zašto? Zato što se dobio ovaj najnoviji model Nimbus 2016. Sirkova metla, je tako, tako je. Ona ima ovde čarobnih štapića puno, ali ti štapići postaju čarobni samo koliko su u pravim rukama, poput onih koji rade upravo u tom JKP... Gradska čistoća. Gradska čistoća, tako, Jelena Mišeknula, dobar dan. Dobar dan, Neša. Kako ste vi meni koordinator za odnose sa javnošću? Gospodin Darko Vlagaroz, dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjam samo, nećete mi zameriti, ja moram malo da pospremim. Već kad smo ovde ove kante... Ajde, Miran, bre, hoće da leti. Hoće, Mirna? Voli. Mirna, tu, pezana. Dobro. Ovo je malo da samo pospremimo, je tako? Malo. Čemu služe kante? Da se odloži smeće. Ovako odloži smeće, vidite, ali... Pravilno je da stavite u veću neku najlon kesu i nešto, da to izolujete, pa onda ovako, ovako, dođe ekipa, subotom ujutru i to odnese. E sad ja moram vama pružim ruku, ovaj kratak kurs je bio neprocenjivo. Ste videli vi to? Pa da. Pa ne bi znam ljudi da koriste pravilnu kantu da se odnese. Dobro, tu smo. Metlu, šta kažete? Metle znamo da koristimo. Op. Odlete. Istina, istina. Oh, ne mogu da je vezem. Koliko onako bika, Darko? Ovo su kante od 130 litara. To su kante koje je gradska čistoća najviše davala kućnim domaćinstvima, koje koristimo na gradskim događajima. Idu od 130 litara, 170, 230 litara. Znači, više modele je davano zavisno od veličine domaćinstva. Boja je, znači, tradicionalna već ova kanta je godinama zelena boja. Ali se razlikuje u odnosu na ono što se, zašto su predviđene, ili tako? Pa, kante su za individualno domaćinstvo predviđene. Tu pratimo evropske i svetske trendove da kuće ili domaćinstva imaju ovakve kante umesto kontejnera i to se pokazuje kao dobra i praktična stvar, da. Pa za početak, više parking mesta koje je u tim zonama oslobođeno. Nemamo smeće koje se razvlači po celom kraju. I ljudi se dosta odgovornije ponašaju kada imaju svoju kantu i kada znaju da oni odgovaraju za to što će se odložiti unutra. Ukoliko imate kuću, živite u Beogradu i želite možda da postanete od ovog trenutka vlasnik ili vlasnica jedne ovakve divne kante koja može da posluži za to o čemu moji gosti pričaju, ali tako mnogo dobro vam služi za igračke. Verujte mi, znam neke fenomenalno ovako, znate, tu sve proguta, sve živo. A nova noca, to je čista. Dete, nije baš gotovo se. 265-0485, znači, ne možemo da, izvinjam se, dali bi tu mi kantu i nekome možda u Doboju, ali ne možemo da prenosimo. Ali ako ste u Beogradu, ukoliko imate dvorište, kante tu... Lepo, nek se jave naši sugrađani. Ajde, sad se javite, 265-0485, da se uključite u ovu priču, da čujemo gde živite i kako živite i gde ćete i kako ćete koristiti ovu kantu, da čujemo vaše iskustva. Kanta je vaša, naravno. A i krenulo je proleće, ovo jeste uvod u veliku akciju koju će da sprovodi grad Beograd, pred svega gradonačelnik i menadžer grada Beograda su ovu akciju počeli 2014. godine. Tada je krenulo onako stidljivo, možemo reći, trajala je dva meseca. Tokom tih dva meseca urađeno 127 lokacija. Prošle godine se shvatilo koliko je ova akcija značajna i koliko naši sugrađani vole da učestvuju praktično u zajedničkim aktivnostima, znači kada izađe i naše preduzeće i kada izađu i oni da zajednički očistimo njihov kraj. Prošle godine je bilo prijavljeno 800 lokacija, od tih 800 lokacija tretirali smo zajednički 520 lokacija i još je dodatno urađeno negde oko 100 džepnih parkova. Jel da? Tako da, eto, to je skoro 630 lokacija je samo prošle godine urađeno i naravno ove godine zbog toga nastavljamo ovu akciju, sutra ona zvanično počinje. Naravno, naši sugrađani se već neko vreme prijavljuju i pozivamo ih da nastave dalje da se javljaju, jer to nije akcija gde učestvuje samo jedno preduzeće, to nije akcija gde učestvuje samo jedan sekretarijat. To je zajednička akcija svih nas u Beogradu, gde učestvuju sva gradska preduzeća i gde samo zajednički sa našim sugrađanima možemo da imamo prave efekte. Dobro, recite mi vaš utisak, ali zaista iz prve ruke, kakvi smo mi Beograđani? Koliko smo uredni, koliko smo čisti, koliko možda ovakve emisije ili slične emisije u nekim drugim medijima mogu da utiču na to da se popravimo ako nismo dovoljno dobri, ali generalno prvo kakvi smo mi stanovnici Beograda? Ja ću kao stanovnik Beograda i kao neko ko mnogo voli Beograd odmah da kažem da smo mi kao stanovnici Beograda divni. Jesmo. Ali,
ali, uvijek ima jedno malo, ali, možemo da se popravimo. Pa isto kao što u svojim kućama možemo da se popravimo, tako možemo da popravimo i malo naš odnos prema gradu, prema čistoći, prema našim obavezama, a ovakve emisije su nam od nemerljivog značaja, jer ono što je suštinski, da promenimo malo svest o tome koliko je to očuvanje životne sredine, koliko su ovakve akcije poput ove koje sutra počinje, koliko su reciklaža i sve ono o čemu ćemo pričati u toku emisije važni, da budemo čistiji, da budemo zdraviji i da nam grad bude lepši, a mi si zadovoljni. I odmah da kažemo da se ovo ne tiče samo Beograda, pričamo o Beogradu, ali u svakom gradu može da se primjeni ovo o čemu ćemo danas pričati. Bez obzira u kom gradu da živite, pravila su ista. Shvatamo naš grad, vi vaš grad, kao jednu veliku dnevnu sobu u kojoj živimo zajedno. Tako je. Pa ako biste bacili opušak kroz prozor, makar to, kao da ste bacili među svoju decu, među tuđu decu. Ili ono što ostane u sudovima posle obroka, samo da se spusti na pod i tako da puštamo da ta gomila polako raste. Rasti da se jednostavno, divlje deponije koje mi da, pominjamo, to je to, bravo, bravo. One su... Naš Frli Nuši nam javlja, ajde, hoćemo stavimo tu tačkicu i zapeticu. Stavimo tačku zarez, a onda nastavljamo. Čujemo naše gledalce. Ga domaćin. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav Neši, pozdrav Darku, pozdrav gospođi iz Gradske čistoće. I daj, samo prvo moram na brzaka da vam sve to da bi što pre ovaj vreme dao drugim. Zovem iz naselja Desni. Izvolite. Mesna zajednica Padijska skela pripada. Palilula pripada Takovskoj ulici, znači centru grada. Darko, jedino koga mogu da veruje, ovaj narod, to ste vi. Molim vas, i vas, i Nešu, dođite u naselje Besni Fok, da vidite koliko ruske, koliko voze, ako nikada niste imali priliku da vidite. Nema ko da nam kosi travu, a nalazimo se na teritoriji grada. Septičke jame nas ubiše, smrad, đubrište na sve strane od PKB-a. Nemamo kome da se žalimo. Jedino kome možemo da verujemo, to možemo da verujemo je vama i gradonačelniku. Pa vas preklinjam i molim u ime građana, dođite da vidite kakva nam je škola neokačena, kako nam škola ne prokišnjava, kako nam dečije igralište i vrtić nisu ograđeni. Trava je, da ne kažem pola metra, ali jesu 30 cm. Molim vas i preklinjam vas, dođite da vidite kako mi živimo u ruskim pokozima. Prevoz nikakav nemamo. Znači, ovdje struja nam non stop nestaje, telefonske linije nam su loše. Znači, ne možemo ništa da se pohvalimo. Prodavnicu imamo jednu bakalnicu, kada sam ja bio dete od 6 godina, onda sam pre 50 godina tako sam išao, pa sam stavio, pa kažem onom trgovcu, dajte ovo, dajte ono. Molim vas, ja vama ne mogu to ništa da opišem. Jedino vas molim, vas i Nešu. Vi ste jedini nama prodor u svijet. Ja sam već sa Nešom razgovarao i ostavio broj telefona. Ako ikako moguće, postoji ikakva, da dođete, ali da dođete pre izbora. E, ovako, ajmo sad ovako, konkretno, ostavite nam još jednom broj telefona. Ali ne u programu. Ne u programu, nego ostavite našoj Ivani. Dakle, ostavite broj telefona, dogovorit ćemo se telefonom kad Darko i ja stižemo kod vas, ali vi da budete tu. Hoću da budem tu, uzimam sve vreme tu ću da budem sad da vas dočekam, da vas provedem, da vidite na 50 metara. Nema 50, 20 metara. U redu, čuli smo ovako. Ja ne kod obraništa gdje nam deca idu i školu. Subota ili nedelja, dogovorit ćemo se, dolazimo to sa kamerom, da to lepo sve snimimo i da vidimo što može se učini, ali vi da budete tamo. I evo i samo nešto, ostavite broj telefona. Da podsjetim naše gledalca, pošto, znači, naravno, znam taj deo grada, jer nekako stižem svuda, ne znam ja kako se to zadesi, ali vidim i stignem. Ono što je važno da znate, deo tih površina ne pripada našim gradskim preduzećima, ali i prošle godine smo uradili jednu divnu akciju baš u naselju Padinska skela i to ćemo da ponovimo, jer je činjenica da moramo da pomognemo našim sugrađanima, nebitno koji je deo grada, evo, to je ono što je i strategija razvoja grada, to je da svi imaju vodu, da svi imaju kanalizaciju, da svi imaju uređenu infrastrukturu, na kraju krajeva gradonačelnik i menadžer to svaki dan govore. Jednostavno i svi mi koji u ovom momentu učestvujemo kao neko koje je deo tima koji su izabrali
koji je izabrao menadžment grada, trudimo se da zajednički utičemo na to da svaki dan život građana bude bolji. Evo, ja ovdje imam ukratko sve šta se događa, užasno puno toga se događa u Beogradu. Nešto, evo je jedan spisak, možemo to da dopunimo. Evo, izvolite šta se otprilike dešava u nekoliko samo dana u gradu Beogradu. Malo su sitnija slova nego... Ja sam se trudio, ali ovo, hvala. Hvala puno, čitat ću to ovih dana kao lektiru. Fino, a javite se... To što naši sugrađani ne znaju, mi samo u toku jednog dana, na primjer, na kanalizacijonoj i vodovodnoj mreži imamo preko 150 kvarova. Gradska čistoća izađe na preko 200 intervencija u sve ove redovne aktivnosti. Beograd put u proseku dnevno uradi negde oko 120 udarnih rupa, plus sve ostale radove na izgradnji novih saobraćajnica, na sanaciji, na svemu ostalom. Ako idemo ka beogradskim elektranama, evo, beogradske elektrane u proseku dnevno sada imaju, jer gasi se polako sistem tako da se smanjuje broj kvarova, ali nekih desetak kvarova u toku dana, jednostavno ogromni broj, pa tek onda ide infostan i ostalo. Zbog toga sam i doneo malo našim gledalcima da vide šta je to što bi trebalo svaka zgrada da ima. Imamo to, poslije ćemo da vidimo. Jeste, i da pozovemo sve skupštine stanara da se jave Beokomu, da dođu, to je sve besplatno, znači daćemo našim sugrađanima ono što trebaju, to jest što bi svaka zgrada trebalo da ima neke osnovne informacije. Kućni red, kako se ponašati ako se nešto, ne daj Bože, desi i kako se ponašati u liftu. To je važno da bismo stalno radili na edukaciji. Jer ukoliko nije edukacija urađena na pravi način, ukoliko naši građani nisu informisani, tada i dolazi do nekih možda i neslaganja mišljenja ili do toga da naši sugrađani stvarno nisu zadovoljni sa svim što je urađeno, a da je možda nešto i bio njihov dokaz. Kaže gospodin Glavaš, to je veoma skromno, kaže ne zna kako stiže svuda i ja ne znam kako on stiže svuda, niko od nas ne zna kako stiže svuda. Ali stiže. Ali stiže, gde je sve stigao? Sad ćete vidjeti nešto, ovo je sad iznenađenje. Smijem da pustim ovo? Može. Može. Za vas posebno iznenađenje. Da vidite gde je naš Frli Darko uspeo da stigne i na koji način. Čekamo da se iznenađe. I da isprobuje neke najnovije tehnološke, tehnička dostignuća. A da ne bi ja to prepričavao, najbolje to pogledamo, ali bih onda molio i gospodina Glavaša da nam to komentariše. Broj 2, naravno. To je jedna pokrivalica, vrlo interesantna. Pa da pogledamo svi zajedno. Evo, da čujemo gospodine Glavaš. Ne, ja se izvinjam, a može i to da se komentariše? Krenemo, jer to je nova kampanja koju sprovodi baš Beokom servis sa svim komunalnim preduzećima, gde na neki šaljiv način želimo da skrenemo pažnju na to koji su najčešći problemi s kojima se naši gledalci javljaju i kojim preduzećima praktično to posle prosleđujemo. Znači, tu uvek isti broj telefona 0811 0011, poziv koji je besplatan za sve naše gledalce. Jednostavno, evo, kako izgleda park ukoliko se ne održava. Na primer, kako izgledaju naši kontejneri ukoliko se ne ponašamo i prema njima kako treba. Jednostavno, sva komunalna preduzeća su u ovome predstavljena na neki polušaljiv način, naravno u dogovoru sa tim preduzećima, a opet, evo imamo i naša groblja, ceo komunalni sistem je praktično u ovome, gde pokušavamo i našim sugrađanima putem ovih šaljivih slika koje je napravio Dobroslav Bob Živković, da skrenemo pažnju na to zašto da se jave, kako da se jave, šta su naše obaveze, ali šta su obaveze za naših sugrađana. Jednostavno, komunalni red nije nešto što se može uvesti samo represijom. Komunalni red treba praktično da postane jedan način ponašanja. Tačno tako. Na duhovit način, ali budi pažnju, to je ono što je najvažnije. Budi pažnju, budi odgovoran. Ja sam malo pogrešio, neka mi bude oprošteno, ja sad gledamo... Ovo što je kod nas donešeno, je tako, što ste doneli? To je, između ostalog, znači moramo da se zahvalimo upravi za vanredne situacije. To smo i nekoliko emisija unazad pričali sa gospodinom Radetom Miloševićem, načelnikom za uprave za vanredne situacije. Kućni red. Kućni red, to je pravila ponašanja za sve koji se nalaze u jednom stambenom objektu, na simpatičan način. Znate ono pesmo, naš soliter je zdanje. Tela sama se duljega stalo. Ima ta pesmica. E, ali, evo moja režija, moja mila, draga režija, ja sam pogrešio, nisam bio dovoljno precizan. I niste ništa u stvari vi pogrešili kad ste pustili ono malo čas, ali ćete još manje pogrešiti, šalim se. Ali ćemo biti, ono o čemu sam pričao je ovo upravo sad što će sad da sledi. Dakle, uz komentar ponovo, naravno, Darka Glavaša, direktora Beokom servisa, da pogledamo sada to, gde se on to našao i šta je radio i konačno čujemo čemu sve to. Izvolite. Ovo je? Ovo je veliko ratno ostrvo, to je jedan nesvakidašnji pogled na veliko ratno ostrvo iz male bespilotne letilice koju smo testirali zajednički sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Jednostavno da vidimo na koji način možemo da unapredimo dalji rad
pre svega uvođenje reda, uvođenje komunalnog reda i na koji način možemo da povećavamo prisutnost i komunalnih službi, ali i interventnih službi u određenim zonama grada. Evo, između ostalog, danas ćemo baš izvesti još nekoliko snimanja u Parku prijateljstva, gde ćemo da snimimo kako naš grad lepo izgleda iz vazduha, ali opet sa druge strane, kada se priđe do same ove obale, da se vide nataloženo smeće, da se vide neki objekti koji ono što ne može da se vidi inače, površine, tako, dron ono, može. Ono što ne može da se vidi ni sa obale, a nekada ni adekvatno iz čamca, pošto ne može čamac da pređe u, to jest da priđe u neke plićake. I ono što smo se i našali kada je tu bio komandir Peković iz uprave rečne policije, postoje i razne školjke koje se tu nalaze, pa školjka broda od 30 metara ili školjka nekog manjeg automobila. Možda neko, neko potonulo blago, i kad se ne zna. I onda, naravno, ali ono što uvek moramo da naglasimo, to je da se ovakvi objekti smeju puštiti samo od strane službenih lica, samo od strane lica koje su osposobljene za ceo ovaj zadatak i naravno sve mora da bude adekvatno prijavljeno i Ministarstvu saobraćaja i nadležnim službama i za sve ovo mora da postoji adekvatna saglasnost od svakog od navedenih organa. Ne znam kako vi, ali ja bih strašno volao sam bio na tom čamcu tada. Vidim da je gospodin Glavaš bio tu na pramcu. Ali ja bih, ali na sreću reka je čista u tom delu, tako da predstavnik i gradske čistoće nisu bili potrebni. Ne, nemamo kontejnere. Već tokom vikenda počinjemo veliku akciju uređenja priobalja. Baš zato što smo ovde videli i niz stvari koje nisu do kraja, da kažemo, za ove lepe kadrove koji će biti pušteni kroz ružne kadrove, jer ništa ne sakrivamo. Znači, treba da se zna naše priobalje, baš zahvaljujući tome što se redovno održava i što posle svake visoke vode uklonimo sve naplavine, a to su nekada desetine hiljada kubika naplavina, i izgleda ovako kako sada izgleda. Ups, ja taman da popijem kutije vode. Izvolite. Izvolite. Halo. Dobar dan. Jedan je Darko i pozdravljam Darka. Hvala Bogu da Beograd ima tako vrednog čoveka i koji vredno radi, nesebično radi i verovatno da je takvih ljudi 2-3 u Beogradu, Beograd bi cvetao. Ovaj gospodin ko se javlja iz Besnog Foka, ta situacija kod njih već godinama, to nije sada. I ove kante koje treba da dobiju, hvala Bogu, Beograđani su kupili te kante, nije to kupila ova vlast, nego Beograđani su kupili te kante. I treba da dobiju te kante svi oni koji, ali ne mogu da shvatim da sada u predizbornoj kampanji se dele te kante. Pa niste dobro opet shvatili. Pre 4 godine. Pa niste dobro shvatili, delili smo ove kante iz prošle godine. Samo trenutak, dragi moji prijatelju, nemojte da pričate ko je šta. Ja moram tako da vam kažem. Mi smo ove karte, gospodine Glavaš, delili i pre godinu dana kada nije već dva puta i neko koji je uobičajeno... Ja sam zamolio da gospodin Glavaš, evo, sa Jelenom našom dragom, dođe i onda sam pitao da li postoji šansa, juče sam ja pitao, nemojte to tako da pričate. Pa pričate neistinu, unosite nemir u ovaj naš i onako uznemireni narod. Pa nemojte to da radite. Nemojte, molim vas. Lično sam pozvao gospodina Glavaša, evo postoji prepiska ovde ako mi ne verujete, mogu da preslikam. Dakle, zamolio sam, gospodin Glavaš je rekao, pokušat ću, razgovarat ću sa ljudima iz gradske čistoće i danas dolazi ovde dok je tu još bio do gospodin Dražan Đerković. Čim su oni izašli, oni ušli sa kantama, sav ozaren, rekao sam hvala, zaista hvala, koliko kanti imamo, imamo 5 kanti, nemojte to da radite. E pa nema smisla. Ja sam sigurna da naši građani razumeju da je čistoća i održavanje Beograda jedan kontinuirani proces koji ako se ne radi u kontinuitetu, nema to nikakve veze sa izborima, Beograd ne bi izgledao ovako. Ove kante su bile deljene ranije, ja samo da našim gledalcima dam jedan podatak. Završena je nabavka još 30.000 kanti, znači ta nabavka je počela odavno da bi bila završena. Prošle godine je takođe jedan tako veliki kontingent bio i nabavljen i podeljen. Inače se deli, to je jedna. Naravno, tako da nisu to neke stvari koje se dešavaju sada. Meni je žao što, eto, naš gledalac nije to pratio i ranije. Naš gledalac je danas nadrdan od početka, već je drugi put se javlja i drugi put ovako da je imao nešto protiv. Šta je? Nemaju ništa protiv da vi kažete, ali loše, nije to tačno što pričate. Kad pričate nešto tačno, ja kažem ok. Nešto.
Nije to tačno što pričate. Mene ste prozvali sad. Mene lično. Podsjetimo samo jednu stvar. Evo, prošli put se javilo nekoliko naših sugrađana koji imaju u svom domu osobe s invaliditetom. Pa ste doneli. U zonama grada gdje nisu deljene ove kante. Jer podsjećam, znači kante su deljene za individualno domaćinstva. Ali se naši sugrađani često javljaju, znači sa molbom da eto na neki način im pomognemo. A opet, sa druge strane, želimo stvarno da se zahvalimo i... Ali ovdje je došlo do jedne kontradikcije. Prvo vas je gospodin pohvalio, rekao je da ima takvih darka više nego što ste vi sami jedni, takvi kakvi ste, da bi vas posle toga i tekako direktno prozvao da je ovo sve u cilju predizborne kampanje, samo ne znam čije. No nema veze, ajde da završimo sa tom pričom. Izvolite, sad ste vi tu, izvolite, odakle zovete? Da, izvolite. Dobar dan, zovem iz Beograda. Izvolite. Gospođu sugestija jedna. Izvolite, na Bežaniškoj kosi preko puta benzinske pumpe nalaze se kontejneri, jedno 6 ili 8 kontejnera se nalazi. Dosta uredno se to čisti i odnose smeće i tako dalje, međutim kada dune vetar, onda je jedno 200-300 metara niz ulicu i papira i kesa koliko god hoćete. Negde tamo na zapadu sam vidio da su takvi kontejneri ograđeni jednim zidićem i ima neki krović i tako dalje, ali uglavnom su svi njihovi kontejneri faktički u nekom takvom prostoru koji sprečava to. Dobro. A drugo da. Pitanje za gospodina. Izvolite. Ajde. Pre godinu dana sam se javio vezano za stepenice na kojima je poginuo onaj pristav ton. Uh-huh. I skrenuo sam pažnju da tamo ne postoji zaštitna mreža i da je ograda koja je od ulice prema toj donjoj ulici, da je ograda jako niska. Zato je on verovatno i preskočio, mislio da pobegne, a u stvari je skočio u rupu. Sad sam pre neki dan pogledao, ništa nije urađeno na tom planu. Aha, i dalje je ta rupetina i to tek sad sam se zabezeklo koliko je velika ta rupa. I rečeno je bilo kao eto sad se renovira pa će da se to uradi, međutim ne do Bog da neko opet upadne tamo dok se ne renovira ta garaža i dok se to ne zatvori. Dragi prijatelju, hvala vam, ukazali ste na nešto što je veoma važno. Hvala našem gledalcu. Evo mogu da dam odgovor na ovo pitanje. Uh-huh. Prvi odgovor koji je važan za stepenište i za samu ulicu Obiliće Venac. Uh-huh. Obiliće Venac se ove godine radi u celosti od strane Direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda. Uh-huh. Tenderska procedura i sve ostalo je u toku. Tako da će do kraja godine ceo Obiliće Venac također biti pretvoren u pešačku zonu. I između ostalog, znači, u projektni zadatak je ubačena ograda u celoj ovoj zoni, jer ta zona dobija kompletno drugi izlaz. Znači, kompletan deo Obilićevog Venca i silasci praktično ka ulici Carice Milice se pretvaraju u pešačku zonu koja će biti, čak smo to i pokazali ovdje u emisiji kad je bio gradski urbanista gospodin Folić, jeste, gdje se stavlja jedna velika žardinjera u tom delu baš gdje je sadašnji ulaz u garažu. Menja se, više nema kolski ulaz u garažu sa gornje strane, nego je tu samo pešački ulaz i postavlja se kontinuirana ograda, tako da je to sastavni deo projekta i možemo reći slobodno da je i naš gledalac bio jedan od ljudi zbog kojih se to desilo. Ja to vidite. Isto kao što se desila ona akcija sa postavljanjem tabli sa brojem garažnih mesta i slično, opet jedna od inicijativa naših sugrađana, jer jednostavno čujemo naše sugrađane i reagujemo na to što oni kažu. Hvala. Na tome pričat ćemo sada i o planovima kad je vaša kuća u pitanju, ali pre toga naravno vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Vreme u Srbiji danas sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, krajem dana u košarskom području u pojačanju, temperatura od 25 do 30 stepeni, uveče i tokom noći sa zapada i jugozapada na oblačenje. U Beogradu će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar krajem dana u pojačanju. Maksimalna temperatura biće 29 stepeni.
Sutra u našoj zemlji malo svežije, ali dalje toplo za ovo doba godine. Prepodne će biti umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Posle podne uveče jačano oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde će biti uslovi za kratkotrajne grmljavinske nepogode. Duvaće slab do umeren u košarskom području i jak jugoistočni veter na jugu Banata, povremeno i sa olujnim udarima preko 80 km na sat. Krajem dana veter u slabljenju. Najniža temperatura od 10 do 16, najviše dnevno od 20 do 26 stepeni. Za vikend osetno svežije. U subotu će biti oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok se u nedelju uglavnom očekuje slaba kiša. Najviša temperatura u subotu kreteće se od 13 do 19 stepeni, dok će naročito svežije biti tokom nedelje sa temperaturom od 11 do 17. I uz umeren do pojačane istoku i jak severozapadni veter. U ponedeljak prestanak padavina, krajem dana i tokom noći razvedravanje, prvo u severnim i zapadnim, potom i ostalim predelima. U utorak pretežno sunčano i toplije. Kardiovaskularnim bolesnicima se i dalje savjetuje da slede savete lekara i da u najtoplijim delu dana ograniče svoje fizičke napore. Meteoropate mogu osjetiti malaksalost, glavobolju i probleme sa snom. Hvala puno. Da čujemo sada Lastu, izvolite. Dobar dan vama u studiju i svim gledalcima televizije Naša. Prema izveštajima koje dobijamo od naših dispečerskih centara, danas se saobraćaj odvija po planiranom redu vožnje. Znači, nema zastoja, nema kašnjenja, nema neodržanih polazaka. Od jutros je u saobraćaj uključeno 536 vozila sa kojima planiramo da do kraja dana obavimo 5342 polaska u linijskom saobraćaju. Na graničnim prelazima prema Hrvatskoj i Mađarskoj nema zadržavanja, tako da se međunarodni saobraćaj odvija po planiranim redovima vožnje. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, danas ispraćamo autobuse za Ljubljanu, Montpellier, Dortmund, Genovu i Milano, Beč, Cirih i Split, a sa međunarodnih linija očekujemo dolaske autobusa iz Ljubljane, Splita, Dortmunda, Amsterdama, Pariza i Rijeke. Sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa, kao i cenama karata, putnici mogu dobiti tokom 24 sata na telefonske brojeve 0800-334-334 i 011-334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želim prijatan dan, a putnicima srećan put i sigurnu i udobnu vožnju. Toliko za ovo uključenje. Kada ste vi u pitanju, kad je Lasta u pitanju sigurna i udobna vožnja, to je, ja mislim, već postalo nešto što je standard u tom smislu. Naravno da nećemo sada da apelujemo na savest i svest vaših vozača, oni jesu profesionalci, znaju o čemu pričam, a kada su svi drugi, kada smo svi drugi u pitanju, vezujmo se ljudi, palimo svetla na vreme, dajte migavac pre krivine, posle krivine, džabe ste ga uključili ako ste ga opšte uključili. Vodite računa o deci, pre svega vodite računa o deci i vodite računa o deci. A kada ste vi u pitanju, reciklaža je nešto o čemu ste u jeku... Jeste, mi kroz reciklažu vodimo računa o deci. Znači, ta edukacija i marketing među najmlađima, to nam je jako važno. Tako da evo danas nam je baš završni deo eko kviza. Dakle, tu nam najmlađi iz beogradskih osnovnih škola i vrtića govore o tome šta su naučili u svojim školama o reciklaži i očuvanju životne sredine. Smatramo da je najvažnije od malih nogu lakše je naučiti decu, valjda, nego nas odrasle nekim stvarima. Imamo Recikliraj sa nama, išli smo po vrtićima i školama, izvodili smo predstavu, prljavo ili čisto nije isto, tako da mislim da imamo dobre mlade generacije za reciklažu, a što se nas već odraslih tiče, tu se trudimo. Je tako? Tu se trudimo iz petnih žila i sve snage i mislim da ćemo dostići ono što nam je cilj, da do 2019. Darko, se slažeš, jedno 20% prikupljenog otpada bude reciklirano, da se približimo nekim evropskim standardima. Ja bih volio da taj broj bude i veći, da idemo i na preko 25%, jer činjenica je da smo za nijansu kasnije krenuli, opet, naš prostor je specifičan i jesmo dosta propatili ovako zajednički i tokom sankcije i svega kada je, jer Beograd je imao primarnu separaciju otpada još davnih 80-ih godina, ali onda su sistem ceo je pušten u jednom momentu malo da devastira i sada se vraćamo na stari put i to polako, se vraćamo teško, krupnim ali koracima. Krupnim koracima, jer naši sugrađani, tu pre svega uvek moramo da se zahvalimo našim sugrađanima koji odlično reaguju i kada je akcija odnošenja kabastog otpada i kada su ove akcije, znači da uradimo nešto zajedno i sada već je reciklaža, reciklaža zvona za staklo, krenulo je sa 20-ak, onda smo nastavili 40, 45, sada se postavio. Sada ih već ima skoro 60 u Beogradu, od jutros jedna novina, zvona za tekstil. Prvi je postavljen, prvo zvono je postavljeno na uglu ulica Vojvode Dragomira i Mileša. Šta se tu radi? Odlaže se tekstil. Tekstil. I mi to onda prikupljamo i onda nema tekstila svuda po gradu.
i sve je to materijal koji može da se reciklira. Tako je. Sada vi, dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite, halo. Čujemo vas. Kućica u sveću, trava oko nje, srdačan pozdrav. Posebno za gospođicu ili gospođu Jelenu. Hvala. Ne može, gospodine Glavaš, kolo bez kokana. Da li će mi Neša dati da govorim malo duže ili ne, ne znam. Nemojte baš pretjerano dugo, zato što imamo još samo 20 minuta u kuhu. Znam, Neša stalno skraćuje. Evo, reći ću da moram pohvaliti, ovo nije predizborna kampanja, jer već odavno je podnet zahtev za neke radove još u prošloj godini. Moram pohvaliti gradsko zelenilo. Veoma teško rade i naporno, ali rezultati zavise od nas. U Požeškoj ulici ima jedan, nazvaću ga Rom, puni dečko koji zaista fantastično radi i održava, ali iza njega ostaje smeće. Aha. Gospodine Glavaš, u Kraljice Katarine je napravljeno ispred zgrade parkić za decu, to je prekrasno nešto, samo ako budemo skupljali za svojim psima, a dece je prepuno. Možda bi, ako ima novca i neki rekvizit za starije, mogao da se postavi. Sledeće. Nešo. Ajte molim vas, ako možete što, pa da idemo dalje. Radi se parking i bilo bi dobro kad bi se obišli i zgradu gde zaliva voda okolo, možda bi pomogli jer su radovi u toku. Inače, sve pohvale za našu televiziju i za vas kojima možemo da se obratimo. Hvala vam puno. E sad ću nešto da vas počestim, i vas i naše drage i vaše drage goste, kako god hoćete. Ne kantama, ne metlama, nego nečim što na neki način čini duh ovog našeg grada. Pričam pre svega o Knez Mihajlovoj godini. Ulici. Knez Mihajlovoj godini. Ali mislite mi, jer možda koji da bude. Boga mi, kad kažem Knez Mihajlovoj godini, zato što se svašta tamo radi cele godine, između ostalog, da li se još uvijek kamenuje česma pevac ili kako li se već sada zove? Cela pešačka zona se intenzivno uređuje od prošle godine i sve je počelo sanacijom ploča u Knez Mihajlovoj ulici, onda smo počeli radove u ulici Vuka Karadžića, jeste. Posle toga je logičan nastavak bio ulica Cara Lazara, gde je i izvedena česma kod Crvenog Krsta. Prelepa česma. Koju su vandali oštetili, šteta koju su naneli, evo, samo sa nekoliko udaraca je... Ja ne vrem što Beograđan. Pa vandali, idemo tako, nije ni bitno. Šteta će biti sanirana na toj česmi. A za čemu ta šteta uopšte? Bespotrebno, potpuno bespotrebno. I već od ovog vikenda će Beograđani moći da uživaju u jednoj novoj zoni, baš u ulici Cara Lazara, jer završavaju se radovi u narednih nekoliko dana. Ono što je važno napomenuti, počeli su i radovi u ulici Zmajovinoj, koje se takođe pretvara u pešačku zonu. Takođe će se zameniti i oštećene ploče u Čikaljubinoj ulici. Cijela ta zona će dodatno biti uređena i onda nastavljamo radove, kao što smo i najavili, Obiliće venac, Kosančiće venac, fasade, radit će se prolaz ka Prizrenskoj, radit će se deo Trga Republike, znači jedno ogromno gradilište i proširenje pešačke zone, opet na zadovoljstvo svih naših, pre svega, sugrađana, a onda i gosti u glavnog grada. A sada vi koji nas gledate, ja mislim, širom ove naše prelepe planete, pozivam vas da sad sljedećih 2 minuta obavezno, nemojte idete sad nigde, budite pored televizora da vidite šta to čini duh ovog grada, i sad posle ovoga što smo čuli, neće samo biti sama Knez Mihajlova jedna velika scena na kojoj se odvijaju ovakve događanja, nego ćemo eto moći i kod česme i na nekim drugim mestima koje će biti pretvorene u pešačke zone. Broj 6. Muzika.
Da, to je Beograd. Da, to divno. Je... To je još jedan deo kolorita naših ulica. Između ostalog, znači Danilo, veliki prijatelj, mogu da kažem, slobodno. I čovek zbog kojeg je grad Violinista. Beograd... Zbog kojeg je grad Beograd, slobodno to mogu da kažem, i počeo celu akciju uvođenja komunalnog reda u uličnoj sceni. Nekako se desilo da sam ja predsednik opet komisije za ulične zabavljače i čovek koji je napravio ta pravila. Prva, po ugledu na gradove u okruženju, a mogu slobodno da kažem da su ta pravila posle prekopirana i od strane istog tog okruženja, jer naši umetnici nastupaju i u Italiji, nastupaju u Francuskoj, nastupaju u Sloveniji, u Hrvatskoj, i izuzetno su lepo prihvaćeni. Naravno, još uvek to nije uređeno na onom nivou na kojem bi želeli da bude, ali tek je četvrta godina rada. Pričamo za ove predivne kadrove koje su takođe snimljeni iz vazduha, ali ono što sad želim da pitam vas, evo, gledajući sve ove kadrove, pretpostavljam da osjećate neku vrstu ponosa. Znate šta, što je to taj grad o kome se brinete? Ja onako posmatram napredak Beograda zaista iz dana u dan. I iz dana u dan mi je sve punije srce kad prođem i tom Knez Mihajlovom o kojoj pričamo, pa vidimo te mlade ljude koji tu nastupaju, koji tu nešto rade, zadovoljne turiste. Beograd zaista postaje lepši od mnogih evropskih metropola. Ja ne znam koliko su naši ljudi toga svesni. I što se tiče čistoće, da sada ne bacamo stvar na tu stranu, ali generalno ovo je... A kako ovo isprljati, draga Jelena? I zamislite sad kada se završi Slavija i kada se završiš neke stvari, koliko će to da bude zapravo lepo. A već jeste. Tako da mislim da svima koji žive u Beogradu da su prezadovoljni, da su nam srca puna. I imamo razloga. Da se vrati malo na ono što smo malo čas gledali, ovaj gospodin koji je pevao, ovaj tenor, kažu, tamo piše, ja ne znam, prvo, zahvaljujem se nekome koji je ovo snimio svojim telefonom, ovaj amaterski snimak, naravno. Ali taj gospodin Italijan, to se naravno da prepoznati, ime su mu uzeli, slučajno se tu namerio i ispostavilo se da on to i tekako dobro ume da otpeva upravo ovu ariju. I ovaj, što kažete, gospodine Glavaš, odmah tu pozorište, mogli smo odmah da ga angažujemo na večernoj sceni. Ovi naši ulični umetnici će već tokom proslave Dana Beograda biti angažovani. Također na gradskim trgovima i ulicama, znači gdje ćemo od 16. do 19. imati preko 40 koncerata praktično na otvorenom, na 6 lokacija u Knez Mihajlov, gde će se iz sata u sat smenjivati umetnici, plus svi ovi ostali umetnici koji učestvuju u svemu tome. Jednostavno, stvarno imamo da ponudimo nešto što nijedan grad u okruženju nema. I šta je još važno reći, evo, pitali su ljudi zašto duže, na primer, ostavili smo ono novogodišnje osvetljenje, ili zašto smo ostavili novogodišnje... Da, to su mnogi pitali, da. Evo, u februaru 25% više turista, u martu skoro 30% više turista. Što je skidamo? U gradu Beogradu. Moramo da skinemo da bi reparirali i sve ostalo, ali jednostavno, naš grad je postao prepoznatljivo mesto i fokalna tačka za ceo ovaj region, znači gde se odlazi, gde su svaki dan neki događaji, gde je sama ulična scena, plus gastronomska ponuda, plus ponuda hotela, znači idu, svaki godin otvaramo sve više i više hotela. Kad ćemo ovo da seđemo, ali, da slavimo? Evo, već za nekoliko meseci tu počinju radovi, to je praktično po kraju Beogradskog maratona, Beogradski maraton je za 2 nedelje, se pristupa već pripremnim radovima i svemu ostalom, znači, ali naravno da ćemo više o tome našim gledalcima dati u narednim emisijama, ali šta je važno, evo, ponovo je čistoća skromna. 1800 radnika gradske čistoće koji se nalaze na ulicama održava ceo Beograd, to jest 11 centralnih gradskih opština, i to rade sa nekih 250 vozila. To je, možemo slobodno reći, ispod proseka gradova ove veličine, ali samo zahvaljujući vrednom radu ovih ljudi to izgleda tako, jer oni su tu i kada su poplave, oni su tu kada je sneg. Naravno, uz gradsku čistoću tu uvek i zelenilo Beograd, ne smemo da ih propustimo, ali ta dva preduzeća imaju najveći udar da bi naše ulici i naši parkovi izgledali ovako kako izgledaju. A kada je ova emisija u pitanju, tu je uvek Automoto Savez Srbije. Sad ću sačekati dramsku pauzu, ćemo napraviti. Evo ga. Evo, to je ono što vi ne vidite. Eto, vidite. Ja sad vidim, a vi još ne vidite da će to da bude, evo bit će. Zato što ste vi čarobnjak. Ja da, gde mi je metlo? Evo je nimbus. Ne, metlo. Ajde vi gledajte to tamo, nemojte sad gledati šta radite. Pozdrav
iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Period stabilnih vremenskih prilika u kojima se nalazimo omogućava dobru prohodnost puteva, a najavljenih padavina nema tokom dana, pa vozači očekuju suvi kolovozi i dobra vidljivost. Skrećemo pažnju vozačima na učestale odrone koji u velikoj meri mogu da ugroze bezbednu vožnju. Zato smanjite brzinu i strogo poštujte saobraćajne propise. Razlog više za većom pažnjom u vožnji su i brojne deonice puteva na kojima je zbog započetih radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Prema informacijama Javno preduzeće Puteva Srbije, u toku su radovi na redovnom održavanju deonice Topola Donja Šatornja u dužini od oko 7 km. Za vreme radova dolazi do povremenih obustava saobraćaja uz neizmenično propuštanje vozila prema postavljenoj privremenoj saobraćajnoj signalizaciji. Na radove treba računati i između Zavlake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonica od Loznice ka Malom Zvorniku i Ljuboviji. Počeli su pripremni radovi u okviru redovnog održavanja puta Sušica 2 od Užica ka Zlatiboru na deonici između Kneževice i Bele Zemlje, gde će vozačima biti potrebno više opreza za volanom, a u satima pojačanog saobraćaja više tolerancije i strpljenja. Podsećamo da je zbog veće količine odrona zemlje i kamena i dalje zatvoren državni put drugoga reda Čačak-Zeluke-Guča, a alternativni put vodi preko Graba i Rogače, dok je saobraćaj normalizovan na deonici između Brzeće i Kuršumlije kod mesta Blaževo. Saobraćaj je trenutno umerenog intenziteta na naplatnim rampama kao i na graničnim prelazima. Prema podacima Uprave granične policije prolazi se bez dužeg zadržavanja, a prema podacima koje smo dobili iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 100 saobraćajnih nezgoda, 50 lica je teže i lakše povređeno. Mi upozoravamo da telefoniranje i slanje poruka u toku vožnje smanjuju koncentraciju i usporavaju reakcije, zato ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost i obratite pažnju na bicikliste i motocikliste u saobraćaju. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, dobro je da znate da je naš broj 1987 uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Ja sam našao svoje sredstvo za čarobnjaštvo. Znači, i ovo može da bude čarobni štapić ukoliko pravimo. Pravim rukama. Može li? Da. Vaše su ruke prave. Ajde da čujemo sad. Gospodine Dvaš, šta se sve lepo priprema kad je glavni grad Beograd u pitanju? Naravno, svi infrastrukturni radovi zahtevaju veće ili manje izmene u saobraćaju. I to je ono na što naši gledalci treba i da budu na neki način adekvatno spremljeni. Već ovog vikenda ćemo imati radove u Požeškoj ulici. To će zahtevati izmenu velikog linije javnog gradskog prevoza. Terazijski tunel, jedno od malo prljavijih mesta trenutno. Pa se pere malo, jel? Pere se terazijski tunel, gde će znači uvek raditi smer ka Novom Beogradu, ali od Novog Beograda će se voditi na Terazije. Dobro. Ili će se preusmeravati znači već posle Brankovog mosta da se siđe u Crnogorsku, pa onda dalje u delove grada gde naši sugrađani žele da idu. Koliko će to traje? To će trajati 7 noći. 7 noći. Znači, zatvarat će se isključivo od 20... To je bila praksa, mislim, tako? To je i bila praksa, naravno, ali opet, prazan tunel ne znači da neko treba da se zaleti svom brzinom, nego treba voditi računa, pošto su u tunelu u tom momentu obustave saobraćaja, biće postavljena signalizacija, nalaze se ekipe pre svega Beograd puta, biće ekipe gradske čistoće, biće ekipe javnog osvetljenja i biće ekipe elektrodistribucije. Jer svaki rad koji izvodimo na ulicama grada je sinhronizovan i nikada ne izvodi samo jedno preduzeće. Ono što je još važno da najavimo našim gledocima, od 1. maja, nažalost, ono vreme kada su i praznici i sve ostalo, ali ozbiljni su radovi u toku od strane Železnica Srbije. Aha. Tako da će Pančevački most biti zatvoren. Prilaz od sa Pančeva, to jest sa Zrenjaninskog puta u jednom periodu, menjaće se po fazama, biće privremeno zaustavljen u noćnim satima, a onda će u jednoj fazi morati doći do potpuno obustave saobraćaja. A šta će vozači? Vozači će ići alternativnim pravcima, znači od poljoprivredne škole ka Beogradu neće raditi smer, nego će biti preusmeravanje, znači ne sa Pančevca, nego sa Zrenjaninca i bit će uvek opcija, znači preko Novog Pupinovog mosta. I sada se tek vidi zašto je bilo važno uraditi sve te alternativne saobraćajnice, jer sada su se tek stvorili uslovi da posle... Ko je prošao ikada ispod Pančevačkog mosta, mogao je da vidi onaj horor, a setimo se da su i pali delovi mosta u vodu, da su više puta udarile barže, ali je to sve izdržao Pančevački most i sad je stvarno došlo je vreme da se i on malo rehabilituje. Ja imam lepu vest za Beograđane. Ajde. Za sve nas.
A reč je o sledećem. Jedan od najvećih problema koji je ostavljen gradu Beogradu iz nekog ranijeg perioda jesu podzemni kontejneri. I prvo njihov kvalitet, način na koji su postavljeni, sve to je Beograđanima poslednjih godina pravilo velike probleme. Grad Beograd i gradska čistoća su nakon ozbiljnih studija, jer to nije baš nešto što može da se povadi i zatrpa i sad kažemo idemo dalje, ne može, ušlo u jednu rekonstrukciju celog tog sistema i uspećemo to da uradimo. Prvo što ćemo raditi je da tamo gde su ti kontejneri već postali opasni, jer su nam životi, naravno, ljudi iznad i ispred svega, prvo će ti kontejneri biti zatrpani, jer to je nešto što ne može da se popravi. Ja ne znam, naši sugrađani sigurno znaju, vi ste sigurno videli koliko to ruglo i koliko to opasno za život može da bude. Vrlo kada se rešimo tih koji su opasni po život, preći ćemo na revitalizaciju onih koji već postoje. 202 kontejnera će biti pretvorena u reciklažne u nekom skorijem periodu, a nakon toga ulazimo i u zamenu onih ostalih. I ja mislim da od mnogih dobrih vesti koje možemo da dao Beograđanima, ovo je jedna od lepših. Jer je to zaista ogroman nasleđen problem. I podsjetimo samo i na zamenu jumbo kontejnera. E, tako je. Zamena inače tih posuda za odlaganje otpada u Beogradu, ogromna akcija ove godine i to ćemo sve da izdržimo i da završimo. A ovi bočni kontejneri 3.2, već smo zamenili 300, ostalo je do kraja godine da zamenimo još jedno 500 komada, odnosno ne do kraja godine, nego u nekom vrlo, vrlo skorom periodu, a do kraja godine, to sam htjela da kažem, je planirana nabavka još 3000 sudova. Tako da će Beograd što do kraja aprila, zbog ove divne akcije koje imamo, prolično čišćenje Beograda, što zbog mnogih drugih stvari kojima će skromno doprineti gradska čistoća, da zablista sigurno sam novim sjajem. Ja moram da sada kažem nešto što je mnogo važno, a to je grad Beograd se ne brine samo o tim najcentralnim delovima grada, epicentrom grada, Knez Mihajlova, ne znam, Terazijska česma i tako dalje, tako Slavije, nego se brine i za te neke rubne delove grada, pa je tako prošla vest, ja sam lično otišao da vidim i drago mi da sam to video i doživao, od Ibarske magistrale, desno ka Sremčici, od tog dela, pa sve tamo do centra ide šetalište novo, stanovnici Sremčice su, mogu pohvaliti da su dobili, pa ja sam video i tamo ljude koji su već počeli da trčkaraju šorcevima sa klupicama da se malo odmore. Gospodine Glavaš, hvala i na tome. Jednostavno, nijedan deo grada se ne sme zaboraviti. Baš juče gradonačelnik otvorio tu stazu. Naravno, nastavlja se i dalje uz pomoć Beograd puta izgradnja i ovih seoskih puteva gde se nasipa sam reciklirani asfalt. Jednostavno, uvek se javite, tu smo da pomognemo. Hvala puno. Hvala vama, Neša. Hvala što ste bili tu. Hvala vama. Hvala, gospodine Glavaš. I to je bilo to. Evo, sutra se ponovo družim, je tako? Oho, a ovo? Ovo je kako se koriste? Bravo, bravo. To je to. Bravo. I onda se poklopi kante, tako? Naravno, evo ja ću.